Magnituda potresa bila je 3,3 po Richteru. Za sada nema više informacija o ovom potresu. Evropsko-mediteranski seizmološki centar javlja da je u sredu u 21:19 zabeležen umeren zemljotres na Baniji. Epicentar potresa je 2 km zapadno od Gline i 53 km jugoistočno Zagreba na dubini od 5 km, javlja Hrvatski dnevnik. Magnituda potresa bila je 3,3 po Richteru. Za sada nema više informacija o ovom potresu.